Ana i Mirče, moram da vam se zahvalim što ste nas, evo, mi smo prva medijska kuća koja je ušla u vaš stan. Da. I to baš dobro na Uskrs. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Recite mi, na Uskrs, koji su vaši običaji? Pa ja mislim da svi imamo iste običaje, ali ono što je najbitnije je da smo za Uskrs svi na okupu i da smo svi nasmejani i da je za Uskrs sve dozvoljeno što je lepo. Da, bukvalno. Ovo je pa standardno veliki petak, farbe se jaja, pa onda kako već ide to dalje. I ništa što kaže Anči... Najmlađi se najviše raduju. Da, najmlađi se najviše raduju. Mada i mi nismo toliko stari, čoče. I mi se uvek radujemo. Ko je zadužen za farbanje jaja? Pa svi. Domaćica najviše. Ali se Kosta definitivno najviše raduje. Da. Ja moram pitam, pošto su njegovi omiljeni junaci Marvel, da li će biti jaja u obliku Marvel junaka? Moraće da bude. Da. Sve, što se tiče njega, sve mora da bude i Spider-Man, i Hulk, i... Sve Iron Man, svi po redu, da, bukvalno. Imaće mu sve super heroje. Ali njegov omiljeni super hero je tata, tako da mora da se razumemo. Pored svih tih super heroja, tata ima. Imaće mu i tebe sličice. Znaš kad stave svoje sličice? Da. Pa onda, tata, moramo da te pitamo šta si, da li smeš da otkriš zapravo šta će uskršnji zeka doneti pa to ne otkrivam. Mislim da razumete zašto, jer zidovi imaju uši. Tako da, bit će to iznenađenje. Mislim, ono standardno nešto lepo za njegu u njegovom fazonu. Tako da. Ali svakako će doći. Da. No, obično poznate ličnosti, pevači, pevačice, provode praznike radeći. Je li to slučaj kod tebe? Pa kod mene jeste, Boga mi uvek svaku novu godinu i Božić i bukvalno svaki praznik. Mislim, kad je po običaju, kad može da se slavi nešto, u većini slučajeva provedem na radno mesto. Tako ćeš i Uskrs. Tako ću Uskrs. I Uskrs. I ovaj Uskrs ćeš provesti radno. Kako uspevaš da... Pa imamo mi alternativne. Mi pomerimo sve te datume, slavimo kao malo kući, onda ja odem da radim i onda posle 2-3 dana mi to za sebe onako napravimo ugađaj. Da. Sve se to nadoknati. Da. Kad je posao u pitanju, moramo da razumemo. Isto moramo tako i on raditi. Mene razume i ja sam snimala i novogodišnje emisije i ostale, tako da razumemo jedno drugo i podržavamo. Evo, meni se 16. novogodine kako radim, tako da pola života svog sam... Pazi, ovako, od sljedeće godine kreće da prelazi radni staž više od polovinu moje godine. Da. Tako da, 15-15. Ali kad se vratite tih 15 godina unazad, kad se prisjetite tih nekih Uskrsa, dok ste bili mali sa porodicom, šta vam prvo pada na pamet? Pa, ja moram da priznam da nekako sam malo više voljela kad je Božić, ne znam zašto, ali naravno obožavam i Uskrs i sve praznike. Pa isto kao i sad, porodica na okupu, uvek dolaze gosti, uvek dobijem neke poklončiće kad sam bila mlađa. Mi smo se zbog poklona najviše radovali, da, realno. Tako da, eto, kad sam bila mlađa, radovala sam se možda najviše tim poklončićima, a sad se radujem što smo na okupu. Bar pre podne. Bar pre podne. Bitno, bilo bi super da svake godine širi porodica za pomalo, tako da... Ana, da li to nešto Mirče nama nagoveštava? Ne, taman posla. To ste vi shvatili. Jel on to pomislio ili rekao? Pazi, porodica je velika, ja imam burazera, ona ima burazera, tako da... Znaš, od koga, ne znamo, vidjet ćemo, ali bitno da se nešto desete godine, da se širi porodica. Dragi Bože. Porodično stablo, kako već. Koliko bi Ana voljela da imaš deca? Pa ja bih voljela da imam 3 deta. Dečaka, deva, kako to? Joj, sad ako kažem, pa me osude. Evo ja ću da kažem. Ana bi voljela najviše da ima 3 dečaka. Da. Znači sve muška deca kad bi mogla da budu. Ne znam zašto, nije ono kao prvo pa muško pa da imam samo mušku decu, nego prosto uz Kostu nekako sad sam i naučila i navikla sa muškim detetom i volila bi eto da imam još 2 sina, da imam 3 sina, da imam njega i da budem povlašćena. Kao što sam i sad, ali još više. Pa jesi Ali naravno, eto on bi više volio da imamo... I žensko dete, tako sve da... Sve jedno je to. Mi smo stvarno bude... hteli, što kaže, želja nam je bila da prvo bude muško. Ne sad ono kao prvo pa muško, nego smo stvarno da. Želeli dečaka i ona i ja.
I tako da, da, ona imala još jednu želju da dete liči na mene, mislim da malo liči na mene. A e, to je ono, pazi što želiš, možda ti se ostvari. Ostvarila mi se. Da. Ali izvini što te prekidam, stvarno što kažu ljudi da je živo, zdravo i normalno. Mi ćemo biti sretni. Kosta vam je promenio život bukvalno iz korena. Da li postoji nečega čega ste se plašili u odgajanju muškog deteta? Odnosno prosto... Ja, pa ja se još plašim. Ja, ona se još uvijek plaši. Ja sam mnogo plašila kad je on u pitanju. Prvo kad je bio mali, to je samo da ne padne. On znao, on se mnogo nervirao što sam ja takva. Ja sam ja išla samo da on ne padne, samo da se ne povredi i ostalo. Je sad onako kako je stariji i ne ove godine, nego sljedeće, bi trebao da krene u školu, onda se plašim svega toga što sleduje. Nažalost je to vršnjačko nasilje zastupljeno. Ja onda odmah razmišljam samo oko toga. Što će naše dete bude nasilnik? Tamam, prosto. To. Ali eto, tih nekih se možda stvari plašim, ništa drugo. Ne, pre neki dan je imao je neki izlet sa vrtićem, tako da to je bilo, to je bila panika. Pa da li da ide, pa da li da pusti dete, čovječe. On je meni pitao, kaže, otišao je po njegovu vrtić i pita me jel da ga upisujem za izlet ili ne, a već 20 dana su upisivali decu. Ja sve čekam i kažem, ajde da razmislim još malo. Kaže on, ali mora, danas je posljednji dan, mora da se upiše sad ili neće ići. Ja kažem, ja ne znam šta da radim i onda smo naravno pustili da ide, ali ja nisam bila živa taj dan dok on nije došao. Odletela sam po njega bukvalno i tako da... Ja sam prespavao celo. Da, stvarno sam plašljiva mnogo i mislim da to i ne valja baš, ali dobro. Ko je onaj loš, ko je dobar policajac? Je li imate to podeljeno? Ja sam i loš i dobar, ali sam više... strah i trepet za Konstantina. Samo je jedan pogled ovako. Znao odmah o čemu se radi. Ja nisam policajac uopšte. Ni dobar, no ja sam. Kod mene sve može. Sve, obično kad nas pitaju ljudi kažu ma ti si sigurno strožija. Ne, nisam ja uopšte. Sve može i ali šta ću? Slaba sam na njega. No. Ja moram kažem, ja kad sam pričao sa Kostom pre snimanja, on je meni rekao da bi više volio bude kao da se bavi pevanjem. Da. Šta biste vi voljeli? Ja baš sam sa Tomom kad sam pričala, ja mislim za Božić ili za Novu godinu, rekla da čime god bude odlučio da se bavi u životu, sigurno tvrdim da ću ga podržati. Šta god to bude. Bilo je sad, volila bi da ima dar da ume da peva i volila bi da se bavi time, ali ako odluči da bude nešto drugo, ja ću ga podržati. Što se tiče mene, znači ja bih stvarno volio da se on, što kaže Ana, podržao bi ga u toj njegovoj odluci, ako krene tim mojim stopama. Jer muzika stvarno, to je po meni lep posao. Posebno ako, mislim, muziku ne možeš da radiš ako ne voliš. Znači, to je nekako onako, možeš da imaš ljubav prema muzici da bi mogao da počneš da se baviš time. I naravno, talenat, dar, sve ostalo je vežba. Tako da, što bi ja rekao, nekih 10% je talenat, sve ostalo je trud, rad, disciplina, profesionalizam i tako. Ali, zašto da ne? Jel vežbaš sad sa njim? Pa ne, još uvek. Mislim, imamo nekad ja tako neke moje metode primenjujem da čisto čujem da li on ima uopšte sluha. Znaš, zada mu jedan ton i ako je tu negde, ako krene da bude baš ono precizan, precizniji malo što se tiče tog tona, ako nešto ode peto tamo, onda vidiš bukvalno da nema dete sluha. Ali dobar je. Vežbamo, izvini, sad trenutno vežbamo matematiku. Pripremamo se za školu i vežbamo sabiranje, oduzimanje, azbuku i ostalo. Imamo kontrolne zadatke i on to voli, to mu je zanimljivo da ga ja kao ocenjujem i ostalo. Recite mi, u školi, odnosno u vrtiću trenutno, kako se ophode deca prema njemu, odnosno kako se ophode i vaspitačice prema vama? Pa stvarno, mi smo prezadovoljni sa vrtićem, sa okruženjem, sa svim vaspitačicama i vaspitačima. Nemamo jednu zamerku. On je dete koje mnogo voli da ide u vrtić, on ide u vrtić od godinu i po dana. Tu nam je i blizu vrtić i stvarno nemamo zamerke. Ali kad to kažem, stvarno to mislim. Baš smo prezadovoljni i srećni. Nekako obično poznate ličnosti imaju taj problem sa više manje sa decom, oni ni ne znaju mnogo o tome, ali kao vaspitači ih
čudno gledaju zato što su estradne ličnosti. Ne, mi sami sa sobom prvenstveno nemamo taj problem da nešto sad potenciramo to da smo ovaj poznate ličnosti, tako da i ostali, ja mislim, da ne gledaju, bar u vrtiću nemamo taj problem i stvarno svi onako imamo neki zdrav odnos. I ali imamo tu situaciju svaki put kad dođemo, pošto ovaj par Konstantinovih drugara, ono, sa vrata, kad me vide, Mirče, gde si Mirče, čuo sam pesmu i tako to. Ali slatko je to stvarno, svi su fenomenalni. Pa budući da je pesma koju si nedavno izbacio sa pevačicom Tamarom Tarom, postala pa hit, nekako challenge na TikToku. Da, jel snimaju deca, što bi se rekli, u tom parkiću? Pa u parkiću i vrtiću još uvek ne, ali iznenade sam se. Da, pevuše svi što, jer je pesma i tekako zarazna. Znači, bukvalno ono, po ceo dan ja sam koji sam ono naš i snimao i koliko puta je čuo i svaki dan kad izbacim story jedno 70 puta da vrti mi su glavi, ne mogu, ne želim, tako da, ali opet, znaš, nekako nije ono da je zarazna, da je pesma koja te iritira, nego je stvarno lepa pesma po meni. To smo onako složili, smo se i Tamara, jer kad sam pustio Ani, ona baš nije bila nešto. Na prvu, ali na drugu. A posle sam ja snimila 3 puta TikTok. tako da je dobro. To je to. Jel to nije odobravala zbog pevačice, jer se pisalo svašta po medijima o tome ili? Ne, taman posle. Ja obožavam Tamaru i oni često rade zajedno i bila sam presrećna kad mi je rekao da će sa njom da snima nešto. Da. Nego ne znam, on je pustio, mi smo bili u nekoj žurbi, on je meni tu pesmu pustio i možda mi se na prvu nije dopala, ali već na drugu sam je ja pevala. Šta planirate dalje, Mirče? Planovi su veliki za ovu godinu što se tiče svega. Evo, čujemo i Kostu. Zašto nam ovo na on bi volao da se snima, ali neće ovaj put. Planovi su veliki i hvala Bogu, sve ide kako treba, ne bismo ništa menjali. Ti planiraš da snimaš još? Ne, ja sam neko ko ne planira nešto preterano. Znaš, ja više to, evo Ana zna, ja to sam pustim ovako u životu. Kako meni dođe, znači bukvalno radim isključivo onako kako meni odgovara i kad je meni u tom trenutku šta lepo. Da, ali u glavi svoje imam ja to nešto svoje lično zacrtano, te informacije ni Ana ne zna. Tako da, pa dobro, mislim, na tom poslovnom planu. Eto ga nas. Ja pošto ja, da, Mirč ima nešto u glavi što Ana ne zna. Da. Da. Jel ima Mirč nešto u glavi? Pričat ćemo. Pošto ne znam, meni to kako mi dođe, što kažu ono žargonski, kako mi to dune, brate, onda snimam tako i to je to. Ali ovo baš za ovu pesmu, sad smo se Tamara i ja u 2 minuta dogovorili, hoćeš snimam, hoću, pusti pesmu, to je to, rekao, idemo snimamo. Snimili za sat vremena bukvalno sve i zadovoljni smo. Tako će biti vjerojatno i za sljedeću neku pesmu. Imam uvek nešto u planu, ali ni sam ne znam kad ću da realizujem i šta ću da ali radi se na tome. Ana, ti će planiram, razumijem da ćeš nastaviti sa voditeljstvom. Da, nastavljam i približava se polako kraj Zadruge 5, ali verujem da će biti neki novi reality, svaki put i svake godine sve zanimljivije i tu sam gde sam za sada. Lepo mi je, ne menjam i hvala Bogu sve ide kako treba. Moram da se pitam kako komšije reaguju na vas, jel vam dolaze u posetu? Pa ne, ali mene do duše pitaju komšinice. Prvo mi kažu gledala sam te, pratim, pa onda usput to naravno pitanje vezano za reality. Šta je namešteno, da li je namešteno, ko će se pomiriti, pa što je sad... I oni što ne prate pa ti na kraju kažu lepše si uživo, da. Da, prate, uglavnom ljudi prate Zadrugu. I vole Zadrugu i vole da znaju i onda prosto samo neki ne žele da pitaju, a neki su slobodni pa pitaju se. Da, bukvalno. Ali vole nas komšije i volimo mi njih. Ja moram da se zahvalim još jednom što ste otvorili vrata vašeg doma i da vam poželim
srećan Uskrs i da ga provedete u sklopu porodice kako ste zamislili. Hvala i vama i svim vašim posetiocima republika.rs. Želimo srećan Uskrs, da provedu u zdravlju ove praznike i da nastave da prate Republiku.